Ovdje imam 300 ml tople vode i jednu kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, jednu kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa i sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo dosko premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove dihtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu, prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi.
i polako izvučemo. I evo pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odredite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcem. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći. Ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo, da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu.
Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram mesa od plećke i iseći ću ga na manje komade. Ovako, ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju i treba će nam za kasnije. Dve glavice luka iseći ću ovako na šnitice. I ovako isečen luk prebacit ću u činicu. Tri očišćene šargarepe iseći ću na kolutove. I isečenu šargarepu prebacujem u činicu. Tri krompira iseći ću na sitnije komade. I isečen krompir prebacujem isto u činicu. Sada ćemo začiniti meso. Stavit ću 2 kašičice soli. Suvog začina 1 kašičicu. Bibera stavite po ukusu. Slatke crvene mlevene paprike 2 kašičice. I sada ću sve ove začine promešati. Sve smo pripremili, tu su i tegle i sada krećemo sa ređanjem sastojaka. Prvo, na dno tegle stavljamo luk. Još malo ću staviti luka u ovu teglu, inače tegle sam prethodno sterilisala, 15 minuta u rerni na 100 stepeni. Sada ređam meso. I slobodno malo pritisnite. I tako idemo u sve tegle. Sada dodajem šargarepu. Odozgo poređate da prekrije meso. Zatim opet idemo red mesa. I odozgo stavljam krompir. Isto slobodno malo pritisnite.
I na kraju stavljamo meso, ali pazite, nemojte da prepunite, samo da ide gore do ovog gornjeg prstena. Takođe malo pritisnite. Sada ću u svaku teglu sipati po 2 kašičice 9% sirćeta. I na kraju ću rubove tegli prebrisati sa sirćetom. Da smo sigurni da nema nikakvih ostataka mesa, da tegla može lepo da se zatvori sa poklopcem. U tegle ne sipam vodu, meso i povrće će pustiti svoj sok i zatvaram ih sa čistim i novim poklopcima. Sad će mi trebati jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu i poređati unutra tegle. Zatim ću sipati vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada krene voda da ključa, smanjite temperaturu, pustite samo da struji i kuvajte tako 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, tegle su gotove i sada ću ih izvaditi da se ohlade. I ovako izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. Ovako pripremljene tegle, kada se potpuno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i ovako pripremljene mogu da stoje i do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako ona izgleda. I sada ću je otvoriti. Ako čujete ovaj zvuk, znači da ste sve pravilno uradili. I sada ću ovo sipati u tanjir. Mogu da vam kažem da izuzetno lepo miriše i veoma je ukusno. I na ovakav način imate u svakom trenutku kompletan obrok koji možete napraviti kada imate vremena, a da ga koristite kada nema struje. Evo, pogledajte kako je ovo fantastično. Meso kako je lepo raskuvano, krompir, luk, šargarepa, sve je izuzetno ukusno. Možete poslužiti uz vama omiljenu salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako ja pripremam zalihe za hitne situacije. Ovdje imam brašno, pirinač i testeninu. Sve ove sastojke konzervirat ću u tegle i trajaće duže od 20 godina. Prvo što ću uraditi, sipat ću brašno u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Napunila sam 2 tegle sa brašnom i sada ću napuniti jednu teglu sa testeninom.
i napunit ću jednu teglu sa pirinčem. I napunit ću jednu teglu sa pirinčem. Ja pripremam samo nekoliko tegli da bih vam pokazala postupak. Ekonomičnije je da pripremate veću količinu odjedanput. Prebrisat ću vrh tegle i napomenuti da tegle u koje stavljate namirnice moraju biti potpuno suve. Vrh tegle mora biti čist da bi poklopac kasnije lepo nalegnuo. Tegle stavljam u tepsiju od rerne. Ovako pripremljene tegle odnosim u hladnu rernu. Tegle stavljam u hladnu rernu. Zajedno sa teglama sterilisat ću i poklopce, s tim što ću njih izvaditi nakon 10 minuta. Uključujem rernu na 100 stepeni. Od momenta kada rerna dostigne temperaturu 100 stepeni, držat ću tegle unutra 90 minuta. Nakon 10 minuta izvadit ću poklopce koji su se sterilisali na 100 stepeni. Budite pažljivi jer sve je vrelo. Nakon 90 minuta vadim samo jednu teglu. Ostale ostaju na istoj temperaturi. Teglu zatvaramo dok je vrela. Kada sam završila sa ovom prvom teglom, idemo po drugu. Vadim drugu teglu, a ostale ostaju unutra. Rerna je sve vreme uključena na 100 stepeni. Ponavljam postupak. I tako ću odraditi sve tegle. Tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno mesto. Možete ih čuvati u ostavi za hranu ili u podrumu. Nije neophodno hladno mesto. Uvek ćete imati spremne osnovne životne namirnice u hitnim situacijama. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!